Pa dal normalno, bre, dal normalno, bre. Pa ovo je strašno. Daj duđi u zadrugu, posle ako smiješ. Ej, opasni su, brate, kakve zadatke daju, isto je strašno. Ej, ljudi, smijem se, ali ovo stvarno, ovaj zadatak, ovo, ja ne znam kako će car da ispuni. Vidite ste sinoć nervozan ko pas bio u policiji. Imao uslovnu kad ubio onog Sarajlju, onog kad mu razvalio vilicu tamo. On imao uslovno godinu dana i sad, znači za godinu dana ti ne smiješ da praviš sranje nikako. Međutim, Ivana Marinkovića, Ćuškica mala, ovo, ono, ovaj štakće ljigavko, odmah ga tu prijavi. I sad on išao na saslušanje. Sad to nije ništa bilo ovo, ono, ali ne smeš, ne smeš ništa da napraviš kad si na uslov. Znači, ne smeš da pljuneš ovaj. I zajedno sa produkcijom napravio, pošto nije tu ništa ovo, ono, Ivan Marinković povuče tužbu, ovo, ono, ali od produkcije dobio zadatak. E sad, koji je zadatak? Pošto se hvali on kako bio sa 30 drugarki, što ovo je sad ovde, što tamo letos, što pre dve godine, on ih nabrojao 30 sad, nije teo, kaže imena, ko je to, mada je znamo, oni svi leti se druže, svi se mešaju tu, vamo, tamo, smišljaju planove, idu na jahte, vamo kao ne razgovaraju, nema veze. Mislim, priča poznata, šta tu, ništa ja ne izmišljam. To sami oni pričali. E, sad dobio zadatak. Pošto je poznat kao ljubavnik, da, mora, do kraja realitija, slušaj imena, da ima intimne odnose sa Marija Miljana Kulić. Dobro. Palčica. Ona 12 kila, on 120. Jelena Golubović, pre bi išao da jurim krave tamo neke po staroj planini, da majko mila leo, vidi ovo sad, bebica, peca neca, nije peca pa neca, nego peca neca, znači zajedno da budu, Mića, da, Mića žila, može taj da izdrži, za Brandon, njemu ćeš da bude ekstra, ne znam kako će caro bude, i plus Maja do kraja realitija. Znači, ne znaš šta je gore, ja mislim da imamo bolje njih osmora ovih nego Maja do kraja realitija. E ona realno 80% snage mu uzme, tako da sa ovih 20 mora da da reši ove. E sad, jutro sam čuo tamo kad traži, znate, reklamu imaju afričku šljivu, 50 kutija uzo po 10 tableta, to je 500 tableta. Znači, ima se kljuka da bi obavio zadatak, kako će to on da obavi, gde će da obavi, a da mi ne vidimo, a nema šanse da ne vidimo, ima 1000 kamera, ostaje nam da vidimo. Uglavnom, u zatvor neće, Ivan povuko tužbu, vraća se u zadrugu, ali ima novi zadatak. Zamislite to, peca, neca, car, kombinacija. Peca, neca, car, car, bebica, peca, mića. Možda u bazenu. Ništa, ostaje nam da vidimo pa kako bude. Ljubio Željko puno, ništa, ostajte na kanalu. Gledajte, subscribe, like, komentari obavezno. Znači, najviše volim komentare. Zezamo se i dalje. Vraćajte snimke tamo, pošto je serija, ko što znate. Svekotresna olimpijada, za drugovizija. Ljubim vas puno i s vestima i sutra, prek sutra, nak sutra, vikend, božići, praznici, to nas ne interesuje uopšte. Gledamo ovaj cirkus i smijemo se. Ćao, ljubim vas puno.